Igor Đorđević je rođen u Topoli 17. decembra 1978. godine. Završio je pozorišnu akademiju u Novom Sadu u klasi Vide Ognjenović. Stalni je član Narodnog pozorišta od 2002. godine. Pored uloga u pozorištu, zapažene role ostvario je u filmu Đavolja varoš i televizijskim serijama Nepobedivo srce i Zvezdara. Dobitnik je nagrade iz fonda Darinka Dara Čalenića za najboljeg mladog glumca na 52. Sterinom pozorju, zatim Zoranovog brka, nagrade Raša Plaović za izuzetnu debitantsku ulogu u filmu Jesen stiže Dunjo moja i mnogih drugih. Kako se u prvoj deceniji igranja postaje prvak Narodnog pozorišta? Postoji li zapravo neki recept za to? Pa nema recept, je da se svaki zadatak koji se dobije i svako poverenje koje ti pozorište ukaže ili reditelj, da se iskoristi maksimalno, i to je jedini recept. Tu se ne može praviti nikakav plan osvajanja te, ako staviš to za sebi za cilj, što mislim da i nije mudro tako postavljati te vrste ciljeva u životu, morat ću da postanem prvak ili tako, ali je prosto to dođe kao posledica nekog zalaganja i nekog rada, i naravno da prija kad to neko prepozna, bilo nagradom, bilo nekim malo većim statusom u samom pozorištu. Tako da to doživljavam kao neku vrstu nagrade za uloženi trud koji sam, a 10 godina sam dakle u tom pozorištu, i koji sam tu ovako trošio nemilice, svoju energiju i svoju maštu. Tako da konkretnog recepta onog apotekarskog naroda nema, kao ni za što u životu, ništa nije tako jedno, pa čak i onaj apotekarski može nešto da se izbučka i da se dobije nešto, možda bolje ili možda gore, uvek čovjek mora da istražuje. S razlogom sam apostrofirala to u prvoj deceniji, jer naprosto retki su oni kojima to pođe za rukom, da tako brzo postanu prvaci jednog pozorišta, naročito takvo kako je Narodno pozorište. Kako se zapravo osjećate u toj ulozi? Da, pa to verovatno, to kad, isto kad sam ja gledao kao klinac te velike glumce ili velike ljude uopšte, i uvek sam razmišljao, ne kažem sad za sebe kako sam neskromno ispade da sam rekao da sam veliki, ali težimo, svi mi težimo da postanemo veliki ljudi, zar ne, bar je to meni, čini mi se, negde normalno, da se ne usitnjavamo ili da se ne... uvek misliš, kad bih ja, kako je njemu zapravo dobro, i kad ima onaj grafit čuveni u Beogradu 90-ih baš godina, kad je izašao, kad ja tamo, međutim, nije baš to toliko, kako da kažem, relaksirajuće. Naprotiv, mislim da baš nosi dodatu neku vrstu opterećenja i obaveze i odgovornosti, postavlja neke granice, ne sad više granice koje moraš da dosegneš, nego granice ispod kojih ne smeš da ideš. Ona je mnogo opasnija i mnogo se lakše sklizne u nešto zašto zapravo, kao već, ako već imaš taj status, ne bi trebalo da radiš. Jedan deo serije Ravna Gora snimali ste u selu Borač. Kako vam je bilo da snimate u kraju gde ste zapravo proveli detinjstvo? Pa je, ja sam se trudio da mi ta, da se, znači mene priroda inače, pogotovo Šumadija, Pitoma i sa tim brdašcima i tim šumama i tim starim onako šumadijskim stilom kuća, koje ne sad ove divlje gradne kad vidim, onda mi se smuči stvarno kad pogledam kako mi to nemamo uz zakonom rešeno, kako kuća mora da izgleda. Mislim, to se dešava i u sred Beograda, sad ja živim na Vračaru, odjednom se pojavila zgrada koja je grčko-rimski stil preko puta, neke staklene zgrade, tako da užasava me ta priča. Ali sad da se vratim na ovo, strašno uživam kad sam u Šumadiji. Snimali smo na dve lokacije, ja mislim nešto na Kosmaju i još negde pored Kragujevca, i stvarno sam onako uživao dok sam čekao, jer znate kako, snimanje je obično čekanje, to ljudi misle kao dođe, snimi i ode, a zapravo ostanete tamo ceo dan dok ne dođe vaš red, i bežao sam u šumu, slikao i tako.
Tako da, da, prijelo mi je i mislim da sam iskoristio to i osjećao sam se ono ko riba u vodi, svoj na svome. Ta serija na neki način vratila vas je u detinjstvo, ja sada predlažem i da se pričom vratimo u taj period i da mi malo pričate o tome kako pamtite vaše detinjstvo. Pa ja sam imao lepo detinjstvo, znači sad kad ovako, kad se osvrnem, poželeo bih čak i sad svom detetu da ima tu vrstu ne toliko urbanog detinjstva, koliko mi sad živimo u centru grada i ona je sad prosto ono dete, i to je dobro, recimo pozorište, muzeje i tako te stvari, već je vaspitavamo da to bude normalno, da ne bude sad ekskluziva da se ide u muzej, mislim, što je obično ovde. Ali ja sam bio lišen tih stvari, ali s druge strane sam imao tako potpunu slobodu da idem na pecanje, da idem u šumu, da idem na... da pravim sam svoje igračke jedinaca i onda sam prosto... mislim da sam dosta mašte razvio upravo... zato neću da kažem sad da sam imao brata i sestru, bi možda bio manje maštovit, mada to nije isključeno. Ali sad kad se setim kakve se je igre smišljao, i sad gledam svoju ćerku i kažem, a to je otuda ide, zato što on ima toliko igračaka da više, i nijedna nije toliko bitna ni važna. Ja sam imao dosta igračaka, ali najdraže su mi bile one koje sam ja sam napravio. I uživao sam sa dedama svojim, i jednim i drugim, blizu su nam kuće bile. I puno mi nedostaju, mnogo mislim na njih, jer kad pomislim na njih, pomislim na detinjstvo. Oni su mi onako pazili i stvarno su bili obojice onako... kako to kažu Šumadi, umetni ljudi, otuda ide umetnost, bar kod nas, etimologija reči. Umetni znači da mu ide sve od ruke, da su bili onako svaštari, deda je moj izidao kuće i bio ono i veterinar i šišao ljudi i popravljao cipele i sve radi. Tako da da, i te i vinograd i tako lepo, on sad zvučim kao starac Foča od 100 ljeta koji se seća svojih detinjstva. Ali nije bilo rata, da, nije bilo, a došao je već 90. I tad, kad sam ja krenuo već nekako da se socijalizujemo, ono, da izlazimo, da, onda smo nosili one proklete marke. I onda sam ja imao 2 marke, to je bilo bogatstvo, ja se, znači mogo si za 10 pfeninga je bio, ne znam, Coca-Cola, je li tako. Ali, detinjstva se uvek, i sad što je najbolje, što više ovako sazrevam, da ne kažem starim, sve više volim da idem tamo, baš na to mesto i tu kuću gde sam odrastao. Ona sad je prazna, nažalost. I to je isto onako bolna činjenica srpskih sela, kako svaka druga kuća je već prazna. A prvi susret sa glumom, kako je izgledao? Ima li zapravo glumac taj prvi susret kada zna da želi da postane glumac? Pa to nikad nije, to i kad kažem tako novinarima da je bio, da tačno znam kad je bilo, to slažem onako, prosto da bih otkačio tu stvar, zato što taj susret sa glumom, znate kako, gluma je inače, otuda toliko klinaca na tim prijemnim akademijima, ona je super profesija zato što ti dopušta i dalje da se igraš, ne ideš toliko iz detinjstva, znate šta radi dete kad se igra sa lutkicama, ono oživljava te lutkice, daje im karaktere, to ona glumi, ona napravi svoju scenu, svoj svet. Tako da je ona, da je gluma zapravo profesija koja ne raskida tako bolno sa detinjstvom. I zapravo ti ne znaš trenutak kad si sad ono osvesti. Ja se sećam recimo trenutka kad sam se zapitao da li oni to uče tekst, kako se to sad radi. Oni sad sedne, nešto se dogovore ili to samo tako izađu i pričaju. I ta kaseta, neka Radovan III, koju smo imali, Zoki Radmilović, gde je ona briljantno se zeza na sceni, sa svojim šarmom i genijalnošću koju posjeduje, i mene je to očaralo, a tad sam već bio, duboko ja odlučio da ću da idem na akademiju, i to je meni bilo potpuno normalan odgovor na pitanje šta će budeš kad porastiš. Sad možda to ide iz moje nemarnosti, ono, mentalne, pa sad kao ne znam sad tačno kad je to bilo, ali verovatno postoji neki trenutak. Ali sad da vam kažem odrednicu, kad i kako, nemam pojma. Samo znam da mi je to potpuno prirodno bilo da idem tamo. Pričali ste malo čas o vašem deki koji je, kako kažete, bio umetan i radio više poslova, a vi da niste odabrali glumu, šta bi to bilo? Da, zanimljivo je psihologija. Psihologija i knjige, i uvek sam voleo da čitam i voleo sam da saznajem kroz knjige,
ali ne na onaj štreberski način. Uopšte ne znam ni šta znači to štreberski. Da, to vjerojatno podrazumijeva ulizička varijanta. E, ja sam pročitao nastavnice, ja sam pročitao. Ne, nego stvarno me interesovalo. Odvajao sam se da čitam. Ja sam se skoro setio, pa mi je rekla moja supruga da se hvalim. Ali stvarno jeste. Ja sam nešto sa... Pritom u sred Šumadije, dakle u selu, pored Topole, nije, čak ni nema ni naznake urbanosti, gde sam ja slušao džez od nekog, gde je bilo, znači, Miroslav Ilić i šta već, šta je bilo u ponudi. Ali eto, tako nešto se u čovjeku, tako se, tako te odredi, to je možda taj talenat, možete ga nazvati kako hoćete, ali prosto ja sam sledio to svoje interesovanje za tu neku drugačiju stvar, ali sad ja ne bih mogao sebe da zamislim, upravo zbog, recimo, ja nisam praktičan čovjek, nisam organizovan čovjek, to dosta sebi zamjeram, ceo život pokušavam da se organizujem i pun sam nekih kalendara i... Ali očigledno iz tog bućkoriša se rađe mašta i ne može kad je nešto ustrojeno i kad nešto znaš, neki red, onda... Tako da ne mogu sebe da zamislim da se bavim nekim tako... Nije ne mogu sebi, nego ne bih mogao sigurno. Ne bih mogao sigurno. Pa znači, poznajem sebe već dovoljno da ne mogu sebe da zamislim u nečemu što ima određeno radno vrijeme i što crtam, recimo, isto, volim i da pišem i tako, ali to je sve kao on je, evo ga, umetnik. Ali zapravo, šta da radim, to mi je blisko. Kompanija Balkan, vaš dugogodišnji renomirani partner u poslovima uvoza, prodaje i transporta vozila, predstavlja vam i DEX kurirsku službu. Dugogodišnje iskustvo u poslovanju i razvijena logistika u službi brze i pouzdane isporuke. Kurirska služba DEX. Jednostavna i ekonomična rješenja za sve vaše pošiljke. Kurirska služba DEX. Umetnost u najširem svom smislu je nekako apstraktna i ne može se definisati. A može li se zapravo reći kako se postaje glumac i kako se postaje dobar glumac? Znate, svi smo glumci, to je ona stala floskula. Svi glumimo, sad smo, naravno, doćemo sebe da pokažemo u najboljem svetlu pred drugim ljudima i to je, naravno, igraš onu pozu. A dobri glumci, onda vidite da su dobri glumci ovi koji su uspeli u životu. A ne znam kako se postaje to. Naravno, sad je ono, da li je talenat, da li je rad. Naravno, ako imaš talenat, ti moraš da radiš da bi ga ispolio. Znači, ne može nikada postane Novak Đoković zato što voli da diže pehare, nego mora da ide na treninge, pa da se odriče, pa da... Znači, svi vide to i kao, ej, super je ovo, ja bih to voleo. A ne vide da je koliko je čovjek, ono, koliko je on, recimo, proveo, koliko je znoja prolio na terenu. Tako da za sve treba rad, za sve treba izvratno možda radom, upornošću, mudrošću, srećom. Sreća je izuzetno bitna. Možete da radite i budete pametni i talentovani ako nemate, ono, sreće. I to me užasno frustrira, ta činjenica. Što sam stariji, sve me više frustrira ta vrsta onaj kao slučaja ili možda i nema slučaja, šta je slučaj, to je sad već drugo filozofsko pitanje, ili možda ne čak filozofsko, nego religijsko. Ali u svakom slučaju mora da se radi, ima sreće, nema sreće, čovjek mora da radi, a onaj ko ima sreće i ne mora da radi zapravo. Pripremeći se za ovaj razgovor, čitala sam mnoge tekstove o vama i znate kako većina počinje. Kaže, originalnim pozorišnim izrazom izdvojio se mladi glumac. Jel se prepoznajete u tome? Ima jedna, sad sam se setio, jedna super rečenica, to je, ne znam ko je rekao, vjerojatno neko mudri od mene, možda i nije, ali imao sreće da ubode, a rekao je, tajna uspeha u životu je poznata samo onima koji nisu uspeli. Ovaj koji je uspeo, ovo sad ja posle tumačim tu rečenicu, dakle, ovaj ko je uspeo, on to ne tumači. Nema razloga da sad kao čekaj da vidim kad sam ovo. A ovaj koji nije uspeo, on će da sedne pa da razmišlja pa da... Pritom, ja ne doživljavam sebe kao nekog svega mega uspešnog čoveka. Odakle mi svega mega. Ali stvarno, ne doživljavam sebe kao nekog ko... Zapravo, mislim da treba još mnogo toga da uradim. I mislim da me još toga... puno čeka, nevezano samo
za glumu, nego i za neke druge stvari koje sam sebi onako zacrtao u životu. Znate kako, ja nikad nisam, nije ja, ja mislim da to svi, svaki normalan glumac, šta sad to znači normalno, ali svaki glumac glumi za publiku, ne glumi za kritiku. I ta sad kako oni to formulišu, to je očigledno, on je to učitao, ja to zovem učitao, da znači napravio je, da je to originalni izraz, a to je zapravo izraz koji je iskren. Znači, ako budete iskreni, ako radite iz srca, vi ćete biti originalni, zato što ne postoji ni jedno srce isto ko i vaše. Svaki čovjek je jedinstven i ja sam jedinstven. I iz te svoje jedinstvene, znači ne kopiram ništa, nego kopam po onome što imam, a ima svako to u sebi. Su glumci izgubili status koji su imali? Mi stalno to u profesijama gledamo onako, da su novinari izgubili, gledamo među svojim kolegom. Kako to izgleda sa glumom? Pa znate šta, ja mislim da su sve profesije izgubile status koje su imali, da je svako izgubio status koji ima, nažalost, u ovom vremenu i ovom društvu, u ovoj stvarnosti koju živimo, svako se osjeća nekako oštećen. Svako normalan osjeća se da je nešto, da je oštećen bukvalno, da je izgubio nešto i da je profesija stvarno izgubila. I svaka je profesija. Pogledajte i doktore, pogledajte advokate, pogledajte. Pogledajte, raste samo šljam, raste neki polusvet. I novinari, naravno, i vaša branša koja je, evo sad smo se malo osvrnuli oko toga kad je Tijanić nesrećom prerano otišao i onda se vidjelo kako zapravo, kakav god može biti u pravu, ne biti u pravu, ali ti vidiš velikog čovjeka nekog. Velikog čovjeka. I to je ono što fali nam velikih ljudi. A pritom ja sam uverenja da krizna vremena rađaju velike ljude. Ne rađaju u blagostanju se ne dešava, mislim, dešava se ništa, svi su sretni, zadovoljni, uplaćuju letovanje, zimovanje i teraj. A kad je kriza, onda možda nađe se poneki čovjek koji je malo satkan od nečeg čvršćeg, od nekog nečistog materijala. I to je zanimljivo, to je Slobodan Šnajder rekao. Kaže, oni koji su sačiveni, napravljeni od čiste rude, oni će se slomiti. A oni koji imaju nečistih primjesa, ti će opstati. E, zato vreme koje te prosto pritiska, ono te i čini jačim i ono što me ne ubije, ojača me. Tako da nam fali većih ljudi. Fali nam prosto u svakoj profesiji. Veliki glumac, imamo veliki glumac, imamo Petra Božovića, imamo Laneta Gutovića, imamo... Sad sam krenuo na brajanje, recimo evo prva dvojica su mi sasvim dovoljno da napune jednu zemlju i mnogo, mnogo veću nego što je Srbija. Teško je do uloge, jel se radujete svakoj novoj ulozi, svakom pozivu, svakom castingu? Radujem se, da, uvijek treba se radovati. Kad čovjek izgubi, upao sam bio jednom u neku fazu malodušnosti i tako, i to je opasno. To tera čovjeka na depresiju i na neku, ali ne onu zdravu depresiju koja je nekad dobra da se iskoristi, nego onu koja vas treba se radovati svemu i koristiti sve, jer evo, vreme je ovako kako jeste i ne mislim da će nam biti nešto pretrano bolje. Ima li nešto što priželjkujete, neka uloga koja se za vas čini veoma bitna, što bi bilo neki novi izazov? Pa nemam, ja svaku ulogu, ali stvarno nemam, mislim, imao sam nešto kao klinac, Richard III i tako, ali svakoj ulozi ja nekako baš to, nateram se da baš to kao želim. I trudim se da svaku ulogu ono radim iznova, i to je jedna onako kliše malo, ali ja stvarno, znači, gluma nije kao naučite bicikl pa znate da vozite bicikl, nego mora svaki put da se ponovo sedne na tu biciklu, da vidiš, da izmjeri, da spustiš sedište, da namestiš sad kakva je ova bicikla. Da li znam ovo da vozim, možda ima samo jedan točak, možda ima dva. Hoću da kažem da to nije nešto što, kao što više predstava, to je lakše. Jeste s jedne strane, s druge strane nije. I treba svakoj ulozi prići, bar je to moj neki rezon, kao prvoj.
i sa tom radošću, naravno, i uzbuđenjem. Balkan Auto, prodaja vozila najpoznatijih svetskih marki. Veliki izbor, kvalitet i sigurnost na jednom mestu. Staro sajmište 29 11 070 Novi Beograd. Telefon 011 213 66 42 ili 064 851 6992. Jedinstveno na ovim prostorima, aukcijska prodaja vozila. Licitirajte željeni automobili svog doma po najpovoljnijim cenama. Balkan Auto. Zemlja je naše najveće blago. I moj otac od uvek govori da kada zemlji činiš dobro, ona ti samo boljim vraća. A kada želiš da ti da najviše što može, ti joj daj najbolje što imaš. Pa će imati i onaj ko te nasleđuje. Za vrhunske rezultate na svim usevima, nova kompleksna đubriva Eliksir Zorka. Svetski kvalitet, proizveden u Srbiji. Eliksir Zorka. Dobro za zemlju. Velika je razlika između pozorišta i televizije. Pozorište je nekako sve živo. A s druge strane, da vas pitam, živi li pozorište? Pa živi i živeće dok ima kvalitetnih nekih ljudi koji će to da proizvode. I pozorište, ja se ne bojim za pozorište iz razloga, upravo iz to što ste rekli da je to živa stvar i da ljudi dolaze da vide nesnimljenog jer to je jedina umetnost koja se tu dešava sad. Ne može, nikad više neće biti takva gluma u pozorištu. Znači, publika vidi tog sekunda čovjeka na sceni koji se znoji, koji ima svoje probleme, koji ulazi u tu priču i to je posto nenadoknadio. Mogu da naprave i 3D, i 4D, i 7D, ono, bioskop, i da mrdaju stolici i sve, ali ne može pozorište ništa da zameni. Ne govorim zato što to pretjerano volim pozorište, ja sam malo sad već prezasićen, sad kao pričam da imam stvarno 70 godina, ali stvarno mi je malo mi je previše, malo bi da se ohladim, ali kažem, ne bojim se za pozorište iz tog razloga, što to nigde ne možete da dobijete, ne možete da platite ono neki, možda platite da odete na spektakl, ali nikad nećete dobiti onu ljudsku razmenu kako se desi u pozorištu, emocije. Nekako se približavamo u kraju ove 2013. godine, pa da mi kažete, kakva je ona za vas bila, je li vam donosila radosti? Čekaj da se setim. Pa ne znam, okej je bila. Ja mislim, ne znam, ja sam nekako sve posmatram kroz prizmu drugu, kako da imam sad ćerku, imam porodicu i onda potpuno drugačije doživljavam uspeh, neuspeh i gledam nekako sad i kroz nju, sad se spremam za školu i potpuno je neka druga atmosfera, potpuno sam ja sad tu nebitan. Tako da mislim da je bilo okej. Mislim da je bilo okej. Proveli smo gotovo čitavo leto u Topoli i što se tiče mojih nekih pozorišnih i tih nekih, snimao sam lepe u Ravnu Goru i tako. Tako da je okej prošlo. Zadovoljen sam. Može bolje, naravno. Nekako kada ste govorili, ja sam stekla utisak da ne postavljate sebi ciljeve, već jednostavno da se prepuštate. Pa imate li i planove ili ste se i tu potpuno prepustili? Da, pa ne smije čovjek nikada se prepusti u smislu mora da se napravi neki realni ciljevi, realni, pa čak i oni nerealni, ali kroz realno. Tako da imam neke ambicije još da radim nekih stvari koje ću, ne želim još da pričam ništa o njima iz razloga što je to sve da ne bi baksuzirao i upovojuje i mnogo je ljudi tu uključeno da ne sad nešto ne najavljujemo dok to stvarno ne krene. Tako da imam da nekih planova, ali da ja sam sebi zamjeran što sam, da, ja sam ona najgora kombinacija, ponekad sam lenj i ambiciozan. Znači, kad je čovjek lenj i ambiciozan, on je u velikom sukobu. Ali dobro, prodrmam se s vremenom, tačno znam kad preteram i kad preteram i sa radom, umim i tu da preteram, pa onda se razbolim ili tako. Prosto mora čovjek da sluša i svoje telo i da vidi gde su mu granice i da sluša svoju glavu, da se ne ulenji mnogo. I sve je ta zapravo kalkulacija obrni okreni.
A nagrade i priznanja, jel vas uljuljkaju ili vas na neki način opet stimulišu? Pa ne znam, mislim da stimuliše, nije mi je. Mada možda i uljuljka, nemam pojma, ali mislim imam i dalje imam ambiciju da se svako veče se mi dokazujemo, ono, koliko god nagrada, da imaš Oscara, da imaš, kad izađeš pred publiku, njih to ne zanima, oni su došli ljudi da ih platili kartu i došli da vide predstavu i neku novu priču koju ćeš ti da im ispričaš, neki novi lik. I tako moraš i da shvatiš svoj posao. Znači, svako veče iznova ne zanima njih da li si platio račune, da li, ne znam, mislim, to mora da ide out i idemo sa novom energijom. Tako vam. Mnogo vam hvala na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, gledali ste Izbliza produkcije Kadra. Hvala na pažnji.